Radi se na povećanju smeštajnih kapaciteta u Beloj Palanci, kaže predsednik opštine Goran Miljković. Mi tu idemo u dva pravca. Jedan je pravac takozvane etno sela, seoske kući, seoski turizam, individualni turizam i već za razliku od prošle godine su ti kapaciteti dublirani i to je dobra stvar. Mi želimo i da kroz subvenciju koju ćemo dati iz našeg lokalnog budžeta, subvenciju će dobiti ljudi, pre svega mladi ljudi starosti do 40 godina koji žele da se bave seoskim turizmom. Uskoro će biti raspisan konkurs, a dodela prvih subvencija biće na jesen. Miljković dodaje i da traže partnera za izgradnju hotela. Tražimo javnog privatnog partnera, imamo urađen idejni projekat, hotel budući treba da se nalazi evo ovde odmah pored letnje pozornice, znači u kompleksu Vrelo koje je najlepše mesto ovde u Beloj Palanci. Radimo na tome, imamo pomoć i ministarstva i Vlade Republike Srbije i nadam se da ćemo u narednom periodu uspjeti da nađemo partnera koji želi da izgradi hotel i negde do kraja 2020. godine imamo hotel. Umeđu vremenu, kažem, radit ćemo na subvencijima, radit ćemo na edukaciji da ljudi vide koliko isplati obaviti se seoskim turizmom. Najavljena je intenzivnija promocija prirodnih bogatstava Bele Palanke, Suve planine i Sićevačke klisure.